E pa da vidimo šta se desilo. Nakon žestokog okršaja koji je Maja Marinković imala sa Miljanem Vraćevićem, odlučila je da se opusti sa svojim mužem Bilalom Brajlovićem. Oni su se prepustili strastima pa zatresli izolaciju. I dok Maja po Bilalu skakuće, Taki je primljen u urgentni centar. Naime, Takiju se srušilo zbog svega što mu ćerka radi u rijalitiju. Taki je otkrio da ima zdravstvene probleme i priložio nalaze kako bi dokazao svoje tvrdnje. Trudim se da budem dobro, ali nisam zdravstveno dobro. Možda ću nekoliko dana i ostati da ležim u urgentnom, rekao je Taki i otkrio da mu je šećer čak 26. Čoveče, pa dobro je i živ ostao. Znamo da je glavni krivac za to stres koji Takiju nikako ne fali. Nije šala, vadio sam sada krv prvi put posle vojske. Čekajte, pa šta ovaj priča? I on laže kad god stigne. Pa prošle godine i pretprošle godine bio je na urgentnom nakon sukoba sa carem, a i sa Janjušem. No, da nastavimo. Taki je izjavio, ne bih o tome šta me je uzrujalo. Imam advokate koji će se baviti tome. Sve rade moji advokati, oni dobiju klip od Majinih fanova i to je to. Sve mi je javljeno, advokatu je prosljeđeno i on radi svoj posao. Šta reći, a ne zaplakati?